Nisam dobro. Uralosti sam i četiri, pa pet dana plaćen zbog bore. Znam, mislim, znam. Mislim da će čudo da se desi i da će se izvući. Izvući, nisam... toliko iznenađena, ali sam verovala u čuda. Da. Ja već znam da on dugo... Znam i pričali smo. Pričali smo. I baš si mislila da će da se izvuče, bila si na koncertu. Da. Vidim, u crnom si. Da, ti si u žalosti, evo. Jesam. Od kad se to desilo. Jesam, nisam juče fizički, jer ću se oprostiti na promociju njegovog nezavršenog albuma. Obećali su organizatori da će me pozvati. I mislim da treba da bude definitivno koncert u njegovu čast. Nisi stigla ni na komemoraciju, nažalost. Pa gde je bila? Isto u Čačku. Ma ne, meni nije znam, bilo dobro. Znam. Trebao je neko da ti pošalje prevoz, da te povezu. Evo, ministarstvo preko puta, on je bio član vlade. Mislim, zašto? Bila sam u delegaciji kad su bombardili RTS sa njim. Što mi nisu oni, samo su trebali da pređu preko puta i kuriš da dođe me pozovi. Da me pozovu, ja bi otišla. Da te pitam, šta si čula o njegovim poslednjim danima? Znaš nešto, otkri nam neku stvar koju si čula. Naplatit ću vam sve to, šalim se. Pa, ja sam mu predložila, ne, rekao je da je član društva za zašto, on je dao donaciju za životinje. Ja sam jedna od tih koja se bavi, to svi znaju. Veliku donaciju dao za napušteni životinje. Kaže, ja sam sad član društva za zašto... Tako je, Leviatan. A rekao, ja ostavljam partiju koja će se zvati Treća Jugoslavija. I tad mi je zamerio što nisam imala šovu sa njim na Bini, izbacili su me na atlonsko sklonište, ja sam htela da podržim. Tako je. Rekao, pa Boro, trebali smo pre toga se dogovorim. Ja bi došla sa tebi. Znači, to je, čak sam imala i nastup kao da sam nešto znala. Jeste. Ono što sam teo da te pitam, eto, ti si negde obeležila to njegovu karijeru, lutka s naslovne strane, jer ti sad pre drago da si... Bila sam rock, svi kažu rock atrakcija, yes. Studio Zagreb. Ali Borina velika ljubav. Neostvarena, mislim, ja njega... Ali hteo je od uvek. Ne, on je, to su bile simpatije, ali ja nisam njega ozbiljno nikad shvatila. I prema tome nije on pokvore, nikakve ucene nisam imala sa njim, ništa. Mislim, kako ćeš ga pamtiti, evo za kraj da te pitam, koja je to uspomena koju ćeš čuvati na njega? Je ti nešto dao, je li imaš nešto njegovo kod kuće? Majice neke, ništa specijalno, mislim, običao me da ću biti specijalna gost na opuštenom koncertu, eto to. I eto, na kraju nisi to ni doživela, nije ni on. A ono što me zanima još za kraj da te pitam, kome je ostavio nasledstvo, ostavio nešto životinjama, tim, Leviatan? Ja ne znam, čoveče, to će biti show program, kad se otkrije testament, bit će tu show program. Misliš da će biti haos? Biće haos. Trebao je životinjama i rekao je ovoj ženi, povedi mi računa o deci. I on je i prvo dete usvojio kao njegovu čerku. Čerku, tako je. Poslije put sam se videla sa njima na koncertu za Mišu Aleksića. Za čas Miša Aleksića i tako. Baja ga je gostovao. Ne znam, mislim, ostavi mi dušu i slike i to sećanje, imam poslednji snimak iz Doma sindikata sa njim. I ostaješ večito lutka s naslovne strane Borine. Za uvek. Ali ja poručujem da legende ne umiru, a kad budem stigla tamo, napravit ćemo spektakl za sve naše drugare koji su tamo. Tako je. Koji nas čekaju. I za sve napuštene životinje koje je mnogo voleo. I za sve naše prijatelje koji su tamo, napravit ćemo tamo. Tango. Legendi, tango. Ne samo tango, možda neki veći hit od lutke sa nastavljena za naše drugare koji su tamo. Meri, hvala ti puno i evo, ja ti se zahvaljam. Trebao si da me pozoveš. I ovo...